Ovdje je u Bugariji tradicionalna manifestacija, Brđanska pasulijada, ali kada se nešto sprema, bilo šta da se sprema, dobro bi bilo da se zaštiti jednom keceljom. I to uglavnom svi nose, a ovdje vidimo zaista lepe, interesantne i čini mi se nije ni jedna ista. Ne, svaka je za sebe, znači svaka je rađena. To su neki mali sitni detalji u kojima se one razlikuju, ali su različite. Znači, kako svaka ste je došli na ideju da to radite, to je istovremeno mogućnost i da se iskoristi neki materijal i kreativno je. Da, prvo sam počela za sebe, znači pošto je meni trebalo u kuhinji i nekako sam iznenada shvatila da je meni šivenje jako zanimljivo. Tako da je to nešto čime se bavim u posljednje vrijeme. I kecelje, mislim da naše žene mnogo vremena provode u kuhinji. Malo smo zapostavljene i ja sam htjela jednostavno da se i tu osjećam onako, da budem svoja, jedinstvena. Da bude lepa, da mi bude, kecelje, da budeš lepa i u kuhinji. Da budem lepa i u kuhinji. I da budem svoja, da budem slobodna, da se osjećam da je to moj prostor i da to... A koliko domaćice imaju naviku da nose kecelje? Da, mislim da je to retko. A veoma je praktično. Veoma je praktično. Tako da, eto, ovo je meni prvi put da sam negdje izašla, inače preko interneta uglavnom prodajem. Ovo je prvi put, kažem, ovako javno. I htjela sam da to bude u mom komšiluku, da se ja opet malo osjetim slobodnije. Naravno. O tome se radi. E pa, nadamo se da svi oni koji budu došli na današnju manifestaciju, da će primetiti i shvatiti koliko je to potrebno pri bilo kakvom spremanju i praktično. Hvala vam puno. Hvala i vama puno. Pa nešto ne izgleda čorbac, šta je to? Ili to samo početak primjera? Ovo je priprema, važna je priprema u svemu. Sad će tu da stavimo pasulj i ostale tajne ove naše kuhinje. E pa dobro, za one koji baš nisu upoznati sa tim, znači na početku bi se pomislio da je možda gulaš, a u stvari nije, nego pasulj. Može i jedno i drugo. Može i jedno i drugo. A može i riblja čorba. A može i riblja čorba. Sve zavisi. Pa dobro, a što vi najviše volite da spremate? Pa sve to. Ovdje su 18 godina održava Brđanska pasulijada. Koliko ste vi prisutni? Pa, jedno 15-ak. 15 godina. Kolibari, Baničina, čuvena ekipa. Pa, evo prilike da vas i drugi upoznaju, a inače ste prisutni na manifestacijama. Vrlo rado. Jer pobeđujete. Volite se takmičiti? Pa, volimo i da se takmičimo, ali najviše volimo da učestvujemo. Pošteno. E pa, lepo. I to je poruka drugim ljudima. Da. Učestvujte dok možete. Kad ne možete, sve džabe. Tako je. A pobjeda će sama da dođe na kraju svog života. Mi smo bili u prilici da vas prošlog vikenda snimimo i u Miloševcu, gde ste, kako saznemo, i pobedili. I još uvijek nosite tu kecelju. Jel imate vi inače naviku da nosite kecelje, pošto smo na početku ove zone koja je danas određena kao pešačka, vidjeli prodaju raznovrsnih kecelja. Ili imate naviku da nosite kecelje? Imam naviku, volim da nosim kecelje. Nosim ih u svakoj prilici, kod kuće nosim. Tako koliko da je to volim... praktično, jer mnogi nemaju naviku, a veoma je praktično. Meni se sviđa. Tako da nosimo. A inače, o gulašijadi, prošloj, imamo tu neku ekipu za koju svako ima neko svoje zaduženje. Kuvar za gulaše. Ja sam za pasulje, gospodin je za paprikaše, malo posjećujemo paprikašijadu, gospodin je za riblju čorbu. Tako da gledamo da iskombinujemo sve. Lepo ste se vi tako rasporedili. Recimo, u Radovanjskom lugu smo bili, pasulj, riblja čorba, gulaš, tako da svestrani smo. Jel treba znati i skuvati dobar pasulj? Jer se potvrdilo da nije baš ono istina, prosto ko pasulj, to ne znači da je pasulj baš prosto jelo. Ne znači, ali ništa komplikovano. Što manje začina, što više volje, ljubavi, lepše će pasulj da bude. Pa puno sreće i danas. Hvala. Da ponesete neku... smo i najmlađu ekipu da malo kuvaju. E pa lepo. Da, tu smo, danas da se družimo. Da ponesete neki pekar iz plane. Nadamo se. Vi ekipa? Budućnost Srbije. E pa to je baš lepo od vas. Ovdje se sprema pasulj. Volite li pasulj? Ovdje pišu. Da.
budućnost Srbije? Da. Pa kako ti zamišljaš tu budućnost? Jel kao u bajci ili malo pa drugačije? Da živim u Srbiji kako mogu na i evo drugačije. Ja zamišljam kao u bajci. Kao u bajci? Da. Pa si bi voli da tako bude. A koliko godina ti imaš? 8. I ti ovde učestvuješ? Da. Jel pomažete ovde? Da. A oko kuvanja pomaže moj stric Peda. I moje pile i moja mama. E pa lepo od vas, pa ćete da naučite i da kuvate. I moj pradedo. Dobro, hoćeš da naučiš, ti vidiš kako lepo to sprema, hoćeš da naučiš i ti da kuvaš. Ja znam da kuvam. A znaš već da kuvaš? Ja kod oca spremam sam pasulj. Svaka čast. Sa njim. Bukovička družina prepoznatljiva, bez obzira što ste malo promenili naziv, ali to su ljudi ekipa iz tog kraja, važno da se vi družite i da učestvujete. Ovde ste gotovo na svakoj pasuljijadi. Iskustvo da će već postoji? Pa iskustvo postoji i svaki put kad možda se odazovemo na manifestaciju, mi dođemo. Znači sad smo malo proširenom sastavu i podmlađena ekipa. Je li uvijek važno druženje ili postoji i želja se pobedi? Pa nam je na prvo mesto druženje. A znači, ja svaki takmičar koji je ono, znači, negde je optimistički i želi pobedu i to sve, ali na prvo mesto druženje. Ali imate iskustva vi u konju pasulja, tako? Pa, to je već tradicionalno, što kaže na svakoj manifestaciji. Nikad se nismo vratili baš bez nekog odličja ili medalje ili bar nešto. Znači, nismo svaki put u prva tri mesta, ali tu smo, tu smo. E, pa neka tako bude i ove godine, jer ovo naselje jedno od najstarijih, zapravo najstariji u Velikoj Plani, da, i zaslužuje svaku pažnju i pobedu. Hvala lepo. U Bugariji tradicionalna manifestacija i to već 18 godina traje. Sada je malo i drugačije uređeno, izgleda kao da je malo veći prostor. Napravljene su i zaobilaznice za vozila, baš ste se pobrinuli za posetioce. Jeste, ovog puta slavimo 18. rođendan pasuljijade. Prostor jeste malo proširen, izašli su nam u susret lokalni meštani, lokalna samouprava, obilaznica je napravljena da bismo zaštitili ovaj prostor, da takmičari i učesnici programa mogu bolje da se organizuju i da bolje funkcionišu. Ovde smo uvek navikli da vidimo i ljude sa strane, iz drugih sredina, a posebno izviđači, jer vi ste u izviđačima, dosta se družite i onda i posećete. Ima li ovde ekipa sa strane? Koliko je učesnika? Do sad je prijavljeno 29 ekipa za takmičenje u kuvanju pasulja. U izviđačkom pastirskom višeboju prijavljeno je 19 ekipa. Nadamo se da će biti još. Ukupno imamo iz 8 gradova sa strane trenutno i očekujemo još neke da se pojave. Pa to je jako lepo i važno kada ljudi dođu sa strane, jer je valjda cilj ne sami sebi da nešto pokazujemo, nego i drugima. Naravno, ovo je manifestacija koja neguje duh, tradiciju, druženje i poenta jeste da uključimo što više ljudi iz što većeg broja gradova. Došli smo da se odazovemo našim prijateljima iz Žača iz Velike Plane, da učestvujemo na takmičenju. Nije važno ko će da pobedi od nas, važno je druženje. A inače, izviđači su često u prilici da sami kuvaju, pa imaju neko iskustvo? Pa imamo iskustvo, to je ogromno iskustvo, jer kuvamo uvek kad smo negde u planini, ovamo namo da idemo. Samo što je želja svih izviđača cele Srbije da se omasovimo, da što više dece privučemo ovaj izviđačima, da ih odvojimo od mobilnih telefona, da im pokažemo kako se živi u prirodi i da nauči nešto lepo od izviđača. Pa, inače, za izviđače je uvek, kada se pomenu izviđači, to asocira na prirodu. A sada se dosta govori o boravku prirodi, o tim zdravim stilovima života, pa valjda će to mladi na neki način shvatiti i krenuti da upoznaju prirodu, ali koliko je važno da najpre upoznati svoju okolinu. Pa cilj je da deca prvo upoznaju Srbiju, koju Srbiju treba da vole, koja je Srbija mnogo lepa,
ima šta da se vidi u Srbiji, da se prođe, imamo mnogo lepih planina, izletišta i ostalo, što to zanemarujemo, ali pozivam sve ove mlade ljude da se pridruže izviđačima, da vide koliko je lepa Srbija i koliko je lep boravak u prirodi. Koliko ste vi godinu izviđači? Pa, da vas ne lažem, ajde sad da kažemo, davna 71. godina. E pa hvala i vama i ostalima koji su dugo izviđačima. Valjda će to vaše iskustvo uticati i pomoći mladima da shvate koliko je važno i lepo biti u prirodi. Hvala vam. Ja se nadam da će ovi mladi ljudi danas se pridruže. Prijatno. Hvala. Zato imate mnogo bedževa, to znate govori kako, ja sam, da ste sve ja sam od osnivanja prošli, odreda. Ali pretpostavljam koliko ste prošli, ne biste mogli da okačite se bedževa. Ma nema pojma, ovo sam onako čisto malo radi fore. Da se malo reprezentujemo kao, eto, da vidimo šta možemo da napravimo, ako možemo nešto da skupimo još, ali vrlo teško. U svakom slučaju, dobro došli u Veliku Planu. Mi smo prošle godine pobedili u Lozoviku i preprošle godine u Lozoviku na Pasulijadi. Ova ekipa, evo sad smo došli prvi put ovde, ali mislim da neće biti zadnji put. Neće svakako. Širit ćemo drugarstvo, evo sad smo već raširili malo s njima. Mi imamo na Goli gore, imamo dosta, dobili smo od opštine Kraljevo 5 hektara i baraku, jednu imamo veliku. Tako da svake godine pravimo tabor na Goli. Razumete, i zovemo sa strane naše prijatelje, drugare i tako to. Hvala vam puno što ste ovde. Hvala vama. Pasulj se ovde već krčka, koliko još treba vremena se skuva, će biti dok krene komisija? Hoće, bit će. U 14 časova je komisija, u 15 časova je proglašenje, a do tada će da bude gotovo. Evo, još malo je, još jedno sat vremena je gotovo. Ko je ova ekipa? Ova je ekipa, treće mesto zajednice Bresje. Nego nemate kecelju? Nemamo. To je veoma lepo i praktično, to možete na početku ove zone da vidite to. Domaćice često danas zaboravljaju, a nekada su stari to nosili, sigurno ne bez razloga. Sigurno ne bez razloga, da ne bi se upraljali. Kupit ćemo mi ako nemamo. Ali smo sad trenutno zaboravili da ponesemo. Žurili ste da ste ovdje organizujete? Jeste, baš tako. I šta mislite o ovoj manifestaciji? Pa mogu da kažem da je dobra, da je lepo organizovana i da ćemo narednih godina da se takmičimo i da učestvujemo na toj manifestaciji. Jer to je naše mesto, naša Velika Plana koja živimo za nju, da se što više družimo i mladi i stari, eto, da uživamo u tome. Ovde se sprema pasulj, a da. Vi spremate ajvar. Da, baš tako. Ovo je domaćinstvo Radić koji radi po starom običaju, samo pečena paprika, mlevena i upržena. I evo domaće doneli smo tu da ponudimo našem narodu ovde koji pravi pasulj, a ujedno ide i ajvar. Bez ajvara se ne može, međutim uvijek se nekako žale, pa komplikovano da se sprema, pa jeste, skupo. Skupo jeste, komplikovano jeste, ali mi to radimo sa voljom, lepo žene koje rade to, profesionalci i tako, jako većina lepo. Većina meša sa plavim paradajzom papriku ne, da bi se dobila na količini, samo. Ali kada je samo od paprika i to pečenih, od pečene paprike. To je nezamenljivo, ili tako? Da, to je pravi ajvar, da, domaći ajvar. Kod Radića ima i ajvari, ima i džemovi, ima sve. Što god vam zaže, imate mleven paradajz, imate cokove razne i sve. Sve za jednu kuću što treba. Hvala puno. Najveće vama hvala. Turistička organizacija neizbežno prisutna, ne samo u organizaciji, već da konkretno pokažete da i vi učestvujete i spremate pasulj u kotliću. A vi ovako sa jednom rukom ipak pomažete. Ne pomažemo, mi kuvamo. Ne, bez pomoći. Bez pomoći? Bez pomoći. Pa kako to može? Imam desnu ruku. Čekaj, kako može jednom rukom i to levom? Pa ja sam levu ruk. Da. Pa dobro, onda sreću, nesreći za povredu. Sreću, nesreći zbog povrede, znači dobro. Kuvamo malo pasulj, družimo se i tako dalje. A koliko se često kod kuće priprema pasulj, s obzirom da su svi u gužvi, pa praktikuju brza jela? Kuće je žena zadužen za to, a ja sam samo... Znači, žena nema poverenja. Nema poverenja. Bolje kuvamo. Da, bolje. Bolje. Ali dobro, bit će i bolje i ovde. Jel se nadate da će biti dobar pasulj?
sigurno je dobro, sad za ocenu to nema veze, a dobro će da bude za jelo, za nas. 100%. I da se posluže gost. I dobro, normalno je za gosta. Više za gosta nego za nas. Hvala. Ovde vidimo jedan neobičan štand planinarskog kluba Vrbica. Zaista ovako lepo izgleda. Pa planinari su navikli valjda svuda. Samo podignu šator i naprave sebi prostor. Pa u tom stilu, evo vas ovde na Brđanskoj pasuljadi. Kako se vi snalazite u prostoru? Bar imate skostel, tako? Pa tako je, tako je. Pa snalazimo se jako dobro. Nama ovo nije neobičajna stvar, vrlo često se dešava na kraju naših planinarskih akcija da pravimo pasulj, kao što je i ovde tradicija. I evo ove godine smo hteli, mislim da nam je ovo drugi, treći put učestvujemo, ali evo posle par godina ponovo planinarski klub Vrbica učestvuje na pasuljadi. Nije baš planina, ali brdovito je malo. Ovo jeste, ovo je nadumak naše planinarske staze, tako da mi smo ovde manje više domaćini, naš kraj, osjećamo se ovde kao kod kuće. A gde se još osjećate tako lepo? Jer gde god se nađete, bez obzira kakve su staze, a neke mogu da budu i rizične? Pa naravno, naravno. Nije tu uvek samo na našim akcijama, nije u pitanju samo neka velika nadmorska visina. Imamo mi ture i po Vojvodini, tako da bukvalno gde god da se nađemo, lepo se osjećamo i neretko smo i učesnici na ovakvim manifestacijama širom Srbije. Jeste za vas završila sezona ili kod vas ne postoji sezona? Nema. Kod nas sezone, bukvalno svaki vikend imamo akcije, sada i kreće bukvalno najlepši deo, to je počeo najlepši deo godine kad je najlepši za planinarenje, a za par meseci kreće i zimska sezona, tako da mi planinari u suštini najviše i volimo sneg. Pa da li ste uspeli malo da animirate i mlađe članove da vam se priključe, da vide koliko je lepo i zdravo biti u prirodi? Jesmo. Imali smo nekoliko akcija ove godine za mlade, od Karađorđevih stopa. 20. nekog septembra, čini mi se, imali smo dan pešačenja, kad je bilo učesnika iz naših osnovnih škola, bilo jedno 20 klinaca, tako da ima tokom godine, par puta se organizuje akcije za mlade, tako da imamo i toga. Hvala puno. Nema na čemu. Već ste nam u Milošicu najavili da ćete biti na Brđanskoj pasuljadi, pa evo vas ponovo ovde kao učesnik. Pa tako je, došli smo da se družimo, da se upoznamo sa novim ljudima, takve manifestacije služe za to. Da li očekujete još neku manifestaciju? Pa čuo sam da iduće subote u Krnjevu, koliko sam čuo, i da, verujte mi da ne znam. Ali ako vas neko pozove, se odazivate? Pa naravno, zato što i mi pravimo istu manifestaciju, a ako ne idemo, ne možemo da očekujemo da će da dođe neko kod nas. Tako da idemo gde god možemo, znači očekujemo da nam uzvrate posetu i da se družimo. Ne mogu manifestacije naravno da prođu u Velikoj Plani bez naših prvih komšija Palančana. Tamo vam posla. A ovde Kulturno-medičko društvo Obrašević, treće doba i prepoznatljivi gde god se pojave. Pa hvala Bogu. Evo i ovde Velikoplanjanima će biti drago što su ovde, što će učestvovati u kulturno-medičkom programu. Tu smo već nekoliko godina unazad, samo što nismo bili sa ovim pasuljem ili mi gulaš kuvamo. Dobro, kuvate nešto, to znači ne samo da znate da se snađete u tim kulturno-umetničkim vodama, nego i kuvanju. Ili pokušavate? Trudimo se, imamo jednog iskusnog koji je za to doktor, a ja sam početnik u tom poslu. Se trudim da mi ono... Znači, u jednom poslu veteran, u drugom početnik. Veteran, u drugom poletarac. Jer to tako obično bilo? Pa, otprilike. Ali to još nešto znači, da se celog života uči. Tačno. Mora da se ide u prvi razred stalno. U stalno. Hvala, neka bude ova poruka mladima i onim drugima koji misle da su završili sa nekim znanjem i sa učenjem. Hvala puno što ste ovdje. Oni će da slede nas, nadam se. Imaće šta i da nauče. Uvijek je lepo vidjeti vašu ekipu gde god da se pojavi. Pa kako uspevate da se okupite i da svuda ima? Pa mi smo treće doba, inače mi smo svi penzioneri i uvek imamo vremena za ono što volimo. A ovaj folklor i ovo što radimo, to stvarno volimo. Bili smo pre nedelju dana u Zaječaru na jednoj folklorijadi.
a sad smo došli ovde da ulepšamo i da se družimo sa planjanima. A što se tiče vaših igara, da li tu nešto menjate ili ste zadržali ono po čemu ste prepoznatljivi? Pa sad trenutno radimo te gradske igre, inače radimo mi i Šumadiju i sve živo. Ali ste po gradskim igrama baš čuveni. Da, po gradskim igrama, a ovaj, širom Srbije smo. Znači, bili smo i u Leskovcu, i u Vrnjačkoj banji, i u još nekim mestima, tako da ovaj, svi nas rado primaju i pozdravljaju. Jel učite mlađu ekipu koja će da nastavi to? Kako da ne, Obrašović ima svoj podmladak, ima veterane. Ali ono baš što vi radite, te gradske igre. Ima veterane, kako da ne? Pa to je tradicionalno u Obrašoviću da se igraju gradske igre. Važno je da se igri i da se rade, jel tako? Tako je, i da se peva. Doduše ja malo i recitujem, tako da ćete večeras čuti i moju recitaciju. To nije gotovo da sad, ovo tek sad. Ali još malo pa gotovo? Pa gotovo još malo. Pa tamana vreme za takmiče. Je li ima neka tajna, pošto svi imaju neku tajnu kako pripremaju? Uvek ima tajna. Uvek a šta je najvažnije? Velika je tajna najvažnije? Malih majstora kuhinje. A šta je najvažnije kod pasulja? Pasulje najvažniji. Vrsta pasulja? Pa dobro, vrsta pasulja normalno. Ali pasulje najvažnije, zašto se zove pasulj? Znači, ali važna je i vrsta, a sad nema onih starih sorti. Molim? Nema starih onih sorti pasulja. Pa ima, gradištanac. Čuveni gradištanac, tako nema. Gradištanac? Da. Ili on ovako najpogodniji pa za kuvanje? Pa on je nekako najbolje za te stvari. Za kuvanje, za tetovac je za prebranac, a ovaj je za čorbas. Znači, mora da se zna zašta. Mora da se zna i se mora, i mora da se zna neke male, male tajnice, sitne. A da proti sitne tajne vama donale pekar, je li tako? Pa, evo, jedno 8 puta do sad. Mada i niste morali da donosite, jer vi ste već prepoznati na manifestacijama. Ne, ja sam donosan, evo, došli neki novi, pa ne znaju. Neka, neka vidu, da znaju sa kim se takmiče, je to? Koji ko ovde caruje u Bugariji. A šta mislite o ovoj manifestaciji, evo već 18 godina? Jel pa, treba negovati takve manifestacije? Pa zašto da ne? Zašto da ne? Bili ste u Miloševcu, evo se ovde u Bugariji i ovde takmičenje u kuvanju čorbastog pasulja i ovde kao i u Miloševcu bit će onih nadmetanja u nekim starim sportskim disciplinama. Da li ćete i ovde učestvovati? Naravno, tako je. Trudimo se da svuda na teritoriji naše opštine pa i šire učestvujemo u ovakvim dešavanjima, da vodimo ove naše najmlađe, da ih učimo druženju u prirodi i da čuvamo tu staru tradiciju, da čuvamo ta naša stara jela, pasulj, gulaš. Ali uz to i ona nadmetanja sportska. Tako je, tako. U svakom, to su zabavna. U svakom više boju učestvujemo, ne možemo da pobedimo, već smo matori, ali trudimo se da učestvujemo. Malo čas smo snimili Kulturno-umetničko društvo Brašović iz Smederevske Palanke, ali i folklorni ansambl Centra za kulturu Masuka je često viđen, sve više zapravo na ovim manifestacijama i to mladi, što je jako lepo. Pa kad se sve to stigne? Pa, recimo u slobodno vreme, recimo, kao recimo što je danas, recimo nedelja, niko ne radi, volimo da se potrudimo, da kažemo, da pokažemo mladima da možemo i mi da stignemo, pored svih obaveza, naravno svi radimo. I a ko vas uči kuvanju? Pa, iz hobija. Za igru postoji koreograf? Koreograf, naravno. A za kuvanje? Jel pitate neko kad nešto ne znate? Uglavnom volim sve sam da eksperimentišem. Pa tako si najbolji naučen, tako? Naravno. Rećemo to, ovo nam je 4. godina za redom da izlazimo, idemo na svake takve manifestacije i... Nije važno da li ćete da pobedite. Naravno, bitno je druženje, ono, bitno je druženje. Tako. Ne može se biti u svemu najbolji, je li tako? Trudimo se da budemo i u tome, vidjet ćemo danas. Koliko ste često ovde prisutni? Stalno vesela, ja sam 3. ili 4. put. I šta vas ovde dovodi? Šta je to što je najprivlačnije na jednoj ovakvoj manifestaciji? Uopšte ostali kotlići, društvo, lep običaj, u stvari već postaje tradicija ovde. 18 godina se već održava pasuljada u Bugariji. Da će Bog da dočekamo. Ja i jubilarnu 20. 50-u, a drugi ne dočekao i 100-u.
Koliko je važno čuvati tradiciju, boraviti malo u prirodi, družiti se sa ljudima? E pa to održava Srbije. Po tome se Srbije razlikuje od drugih. Jel treba čekati da se ode u penziju pa da se nađe malo vremena ili može ne, i između? Ne, može. Ko hoće? Ko hoće i kad je mladi, i kad je dete, i kad je mator, i penzioner može da, i treba da se druži. Ovo je takmičarskog karaktera, ili očekujete i neku nagradu ili po sistemu važno učestvovati? Ovaj moj glavni je predvideo srebro. Bićemo zadovoljni i pohvalnico, važno je učestvovati. A za nas je prvi... Ali treba da postoji želja i da se pobedi. Mi smo navikli da dobijemo, da osvajamo prvo mesto. Možemo i da preskočimo neko. Da ustupite mesto nekom drugom, je li tako? Predstavljamo TV Jasenicu, tako da je ona naš zaštitni znak i ne možemo da je brukamo. Tako je, tako i treba. Da. Ne treba brukati medije. I evo, preporučujem onima koje vole kotliće da angažuju TV Velika Plana da ovako piše kao TV Jasenica. Lepo je kada su i javna preduzeća podrška ovakvim manifestacijama. Gradska toplana je često prisutna na ovakvim manifestacijama. Koliko je to važno i vama da se malo okupite jer vi imate stalno terene, 24 sata dežurstva? Pa, potrebno je, kako nije potrebno. Druženje je najbitnije i to nas i održava i tako da... Jel imate neko ko je posebno zadužen tu, koji će da kaže kako treba da se pripremi, kad šta ide? Ma, svi smo tu, svi smo zajedno i svako dopunjuje svakog i nema problema. I nadate se da će biti dobar ta pasulj? Nama će biti dobar. Ako voli, neki izvoli. Neki izvoli, jeste, tako je. Tako. Bitno da ima ljubavi u tome što spremamo, tako da... A malo vam je specifičan ovaj kotlić? Pa, to je ručni rad. I koristi se plin? Naravno. Zaštitni znak? Zaštitni znak. Bilo bi glupo da koristimo drva, a ekipa toplana. Jeste, tako. Onda puno sreće za vas. Evo koliko smo uspeli da obiđemo učesnike, svi se raduju ovakvim manifestacijama i ono što oni naglašavaju, kažu, prvenstveno je važno druženje i čuvanje tradicije. Je li to cilj i ove manifestacije koje se održava već 18 godina? Da, evo, ovo je punoletstvo manifestacije Brđanske pasuljade ovde gore u Bugariji. I veoma mi je drago što se veliki broj ekipa okupio i ove godine kao i prošle godine i što ova manifestacija traje. Ova manifestacija je jedna od značajnijih manifestacija, a i čuva tradiciju u spremanju pasulja, te će žiri da kasnije oceni koji je pasulj najbolji. Inače, sem ove manifestacije, ovo je, kao što bih rekao, jedna u nizu manifestacija koje se organizuju ove godine i trudimo se da kao turistička organizacija da pomognemo, iako ne, i tamo gde nismo organizatori, da budemo bar suorganizatori tih manifestacija. Veoma mi je drago što je veliki broj ljudi se okuplja i što ima preko 35 ekipa koje su se prijavile u kategoriji pripreme i samog takmičenja pasulja ovde u Bugariji. A idućeg vikenda sledi i jedna manifestacija u Krnjevu, Miholjski susreti. Da, kao i svake godine, i ove godine opština Velika Plana uspela da uz pomoć lokalnog ministarstva dobije sredstva za organizaciju Miholjskih susreti sela, manifestacije koje je prve godine bilo u Luzoviku, pa u Donjoj Livadici, evo i u Krnjevu sada sledećeg vikenda, tako da će i to biti jedna manifestacija koja ulazi u pore naše opštine i manifestacija koja iz godine u godinu okuplja veliki broj ljudi.
Ove godine će biti takođe kuvanje gulaša jednog dana, drugog dana će biti koncert i likovne kolonije i pozorišnih predstava, tako da je ta manifestacija će trajati nekih tri dana i veoma mi je drago. I Krnjevo je domaćin ove godine. Sledeće godine ćemo vidjeti neko drugo mesto, neko drugo selo i bitno je da svaki deo naše opštine dobije jednu manifestaciju toku godine koja će biti ovako jaka, značajna i u kome će se skupiti ljudi koji će tu manifestaciju posjetiti.